Gospodin Pančiću, malo smo duže čekali odobrenje da razgovaram sa vama. Mi smo se jutro srano videli, vi ste bili ovde, ja bih rekao, možda već oko šest. Vaši su stigli ranije, pa ajde od toga krenemo. Kad je stigla dojava? Ovako, mi smo, tačnije vatrogasna spasilačka jedinica, primila dojavu u 5 časova i 33 minuta. Da, gori zapravo da je požar nastao u fabrici Stolar. 20 vatrogasaca spasilaca je na terenu sa 9 vatrogasno spasilačkih vozila. Požar je u 10:45 stavljen pod kontrolom, da tako kažem, odnosno, da se stručno izrazim, lokalizovan, tako da opasnosti od daljeg širenja nema. Ono što moram da kažem da su sve naše snage dalje usmerene na dogašivanje do potpune likvidacije požara. Evo i gore na krovu još. E sad, još samo da to konstatujemo, ovde je vatrospasivačka ekipa iz Pirota, Četa, odakle još? Naravno, nama vatrogasno spasilački bataljon je sačinjen iz jedinice koje su u Pirotu, Dimitrovgradu, Beloj Palanci i Babušnici. Naravno, nama su ispomoć došli i kolege iz okolnih jedinica, tako da smo na licu mesta, kao što sam rekao, imao 20 vatrogasca spasilaca sa 9 vatrogasno spasilačkih vozila. Oni su još uvek svi tu? Ne, malo smo redukovali snage, zato što je taj prvi udar, da kažem, do lokalizacije požara bio glavni. I to smo uspeli da stavimo pod kontrolom. Sada se radi dogašivanje do potpune likvidacije požara i to će po svemu sudeći potrebno. Da, još uvek se dim vidi. Ono što želim da kažem, mi smo se jutro svideli rano i ja sam vas potpuno razumeo. Niste ni hteli, ni smeli da govorite iz više razloga. Jedan je ne možete govoriti dok ne dobijate odobrenje, ali drugi u ovakvim situacijama bilo šta reći. I kada ste vi u pitanju, i kada su u pitanju vaše kolege, i kada smo u pitanju mi novinari, to može da bude protumačeno kasnije potpuno drugačije i da bude potpuno drugačija informacija. Ovde je bilo, neki su mediji pisali kako su u opasnosti, sprečeno je da budu u opasnosti neke kuće, što nije tačno, kuća ne vidimo ovde da ima, ali se sprečili da požar, da vatra ugrozi ove susedne objekte, proizvodne, odnosno hale i ne znam šta sve to ima. Naravno, vi vidite kakva je konfiguracija. Prvo, ovo su stari objekti prizemnog karaktera. S druge strane, raspoređeni su tako, da tako kažem, u obliku voza, jel te, dugački su, a međusobno rastojanje je, kao što možete videti, nekih desetak metara. Što za vatru? Što za vatru naravno nije ništa, da se prebaci s jednog na drugi objekat, tako da, opet kažem, brzom intervencijom vatrogasca spasilaca je uspešno sprečeno širenje na te prve susedne objekte. Da, potom je istaknuto nešto što očigledno novinari nisu razumeli, a to je ovakav požar, ovako vatra, s obzirom da nije bilo ni ljudi, nije ni mogla da ugrozi radnike, jer bilo vremena za evakuaciju, je li tako? Čak i ne znam da li je neko bio tu. Pazite, ono što je naš prioritet u radu je zaštita ljudskih života, pre svega, zatim materijalnih dobara. Ono što je najbitnije, vi nikad ne znate u jednom objektu da li ima ljudi, da li ima noćnih čuvara, da li ima treće smene, noćne smene. Tako da, svakako, daleko lakši, rasterećeniji rad kad znate prosto da nemate povređenog niti poginulog. Reč je o materijalnoj šteti, kada se požar stavi pod kontrolom, nakon toga ostaje samo težak fizički posao za već umorne ljude koji su osnovnu snagu potrošili na sprečenje širenja požara, tačnije na zaustavljanje, na onu tačku gde je ona i bila u tom trenutku kad su vatrogasno spasilačke ekipe došle. Hoću da kažem da se vatra širila, ali to nisu to bili oni požari brzi, jaki, sa nekim eksplozijama, ne znam čim, pa da se vatra još uvek tinja i polako zahvata, ajde ovde kožu, tamo mogla zahvati neko drvo, te pelete, onda onu trinu, ne znam šta. Pazite, pričamo o jednoj stvari koja se prosto vrlo dugo izučava u školama i na fakultetu, ali šta je bitno? Neka opasnost velika nije bilo. Šta je jako bitno? Mnogo faktora utiče na to.
prvo, veličina požara, zatim visina plamena, vrsta gorive materije, vremenski uslovi, vetar, nije vetar, materija koja gori, kako sagoreva, znači sve su to neke stvari koje utiču. S druge strane, da li je postojala ili nije postojala opasnost, već može da se vidi na susednim objektima koji su bukvalno već bili zahvaćeni plamenom i da su tu naši vatrogasci spasioci uspjeli da spreče širenje i hvatanje tog požara. Ja bih rekao da je najveća opasnost i najveći izazov bio za vaše ljude. Oni su bili tamo gdje je dim i blizu vatre, visoka temperatura. Ja sam bio neki 5-6-7 metara pa se osjećala visoka temperatura. Kad sam otišao tamo, potpuno drugačija temperatura bila. Tako da, po moje proceni, najugroženiji su bili ljudi koji su gasili požar. Pazite, posao je takav, mi se zato obučavamo. Na to sam hteo da bacim akcent. Svakim čast. Mi imamo, opet kažem, najmoderniju opremu, oprema koja je dosta nova, zaštitnu opremu za naše vatrogasce. Svi oni su koristili pre svega i ličnu i zajedničku zaštitnu opremu. Tako da mnogo toga je u posljednjim godinama uloženo po pitanju zaštite od požara. Mnogo nove opreme, mnogo tehnike, dosta mladih ljudi se zapošljava, tako da sve to doprinosi jednom, da kažem, lakšem radu. Vi ste bili u opremi koja vam ne pruža nikakvu zaštitu, tako da je vama dodatno bilo teže. Naravno, bili ste i udaljeni, ali prosto vatrogasci spasioci se... Visoka temperatura se osjetila i dim. Definitivno, ali pazite, to su ljudi koji se obučavaju za takvu vrstu posla.